neke ove hodala sam, ljuta na sve, da ruku mi da. Nisam imala nikoga, sama bila sam ja. Prošle smo tako mnogo, sećanja su kao blago. Dok gledam te, priče vraćaju se. Kad hoću da se setim, kad tebi ja doletim, u spomenaru ti živiš zauvek. Sećaš li se, kad spala sam ja, ruku pružila si i pomogla mi. Pesmu smo pevale, čarobno se menjale, vrlo smo posle